za stolove. I gde to ima, bre? Šta je ovo? Peki leki, šta? A je li ovo moje programno sve? Šta se smeješ ti? Pa šta se smeješ? Ti si mi tek pakao napravio. Usro si me, bre, čoveče. Pa šta smeješ? Znaš šta? Ja pa vas ne. Ne kapiram. A, ne možeš bubicu. A, viš kako misliš, a? Kad si pijan pod jorganom, kad radiš neke stvari, tad ne misliš. Tad ti ne smeta. I ona je pa ga ja noćas. Kajiš mi, biti malo maci. Joj, Jovana, šta ću? Šta da radim? Ne znam, evo najbolja stvar je da ne traži ti kupuje bundu, nego samo da ti sašite. Sašite mi kajiš od kašmira, ovakav za bundu. Znači, neka ode na neko, neka kupi pola, pokaže Maja posle, gde ti bunda? Majno, nemam pojma odobro. Maja će posle pokaže bundu na kameru, isto Maja ima da se kupi pola metra kašmira, kupite nekom poza materiju, sašite kajiš da se ne kupuje nova bunda, jer opet ono drugo neće može snosi. E, vidiš ti